I ćao svima, dobrodošli u novi video, prvenstveno se nadam da ste svi dobro, da vas svima dobro ide. Danas smo kod Sandre u Estetik studiju Ognjanović i danas ćemo raditi tri tretmana za moje slatko lice, a sada ćemo objasniti koje su ta tri tretmana i zašto služi. Jeste, čao ljudi! Radit ćemo higijenski tretman lica, mikroderma abraziju i mezoporaciju. Higijenski tretman lica ćemo da radimo kod Nine zato što ćemo prvo da očistimo kožu od svih nečistoća i komedona koje koži imamo, a da je Nini sada zaista jako lijepo lice, ali eto, ajde malo da osvežimo da bih mogli da krenemo dalje u proceduru. Onda ćemo da radimo mikroderma abraziju, skinemo izumrele ćelije koje se nalaze na koži i onda mezoporacijom da nahranimo dubinski kožu, znači radit ćemo posebne koktele za Ninu. Da. Jel' ako malo koktele za Ninu? Ne, molim te, to ćemo posle. Eto, to je to, ta tri tretmana i koža će ti biti fenomenalna. E, tako da ćemo mi vama pokazati proces sva ta tri tretmana i naravno se da ćete živjeti s nama i naravno dođete u Estetik studiju Ognjanović. I zaboravili smo da vam kažemo da smo mi radili prošli put analizu kože i taj vlog imate na mom kanalu, bit će u deskripciji, a evo ti objasni šta je ta analiza kože. Jeste. Pa analiza kože je mnogo važna zato što putem te analize dobijemo sve parametre kakva je koža i na osnovu te analize mi znamo šta ćemo dalje da radimo sa kožom od klijenta. Kao što je Ninči rekla, na njenom kanalu već možete da pogledate ceo proces te analize. I ono što je najvažnije, vidimo da li je koža masna, koji je tip kože, šta je potrebno koži itd. I jako je bilo cool prošli put kad smo to zajedno otkrivali. Tako da obavezno pogledajte taj prvi vlog, a mi idemo da radimo to dalje. Da! I evo, pripremamo Ninu za higijenski tretman lica. Znači, prvo očistimo kožu, zatim je parimo sa peelingom i nakon toga radimo komedo ekspresiju. Komedo ekspresija znači kada čistimo kožu od nečistoće i komedona koji su na koži. Nakon toga snimamo sve kasnije pa se javljamo. Pribor je jako važan da u kozmetičkom salonu bude sterilan zato što može doći do zaraza, prenosa hepatitisa, gljivica, bakterija, što recimo hepatitis je mnogo teže izlečiti nego sam HIV. Tako da je mnogo važno da birate gde ćete da radite vaše tretmane. Ukratko ću samo da vam objasnim kako može doći do zaraze. Dakle, hepatitis se prenosi putem krvi i uzmemo za primjer recimo da je klijent pre vas radio higijenski tretman lica. I prokrvario je na samom tretmanu, što je i normalno. Pređeno je sa bilo kojim alatom preko kože tog klijenta i recimo nakon tretmana je kozmetičar koja je naprskala samo sepsul ili alkohol, što nije sterilizacija. I došli ste vi na red, odradili ste vaš tretman sa istim tim alatom koji je recimo naprskan samo alkoholom i pređeno preko vaše kože. Ukoliko na vašoj koži imate neki ožiljak mali, tačnije ranicu, ili ste prokrvarili, opet kažem, na samom tretmanu, što je normalno, vi ste 99% zaraženi hepatitisom. Zato birajte gde radite vaše tretmane. Ono što je važno da znate da svaki kozmetičar treba da ima kraft kesicu. Na ovom kružiću pokazujemo da je pribor totalno sterilan. O sterilizaciji možete da pogledate cijelo ako vas to zanima na našem profilu. Sad radimo mikroderma abraziju. Znači, skidamo izumrele ćelije sa kože sa ovim nastavcima, menjamo ih i to je to u principu. Kada ovo završimo, onda ćemo da radimo mezoterapiju, kao što smo i rekli, znači za dodatnu hidrataciju i da koža sija. I ljudi, sada pravimo koktele za moje lice, za ovaj poslednji tretman koji ćemo raditi. Jeste, tebi stavljamo vitamine. Stavljala sam ti i za anti-aging malo da koža tonus jeste. Hvala ti ima. I dalje vitamine, ali tako smo stavljali? Jeste, vitamine smo stavljali A, B, C i D. I eto, tako se pravi ti koktele i spremni smo za tretman, snimat ćemo vam sad. Jeste. I ljudi, sada smo prešli na zadnji tretman. Jeste, na mezoporaciju, znači napravile smo koktele, sada te koktele ubrizgavamo u kožu sa ovim aparatom. Tako da je potpuno bezbolno i prijatno.
I reci mi samo šta ti vitamini tačno rade koje smo mi stavile? Znači, pa to će dati dodatnu hidrataciju i očuvanju kože. I ljudi, završili smo sa sva tri tretmana, ulepšali smo našu Nikolinu, osvežili smo kožu i evo sad Niči, ti reci kakvi su ti rezultati, kako ste zadovoljna. Ja sam prezadovoljna i baš mi se dopalo i što nevažnije, tretman je bezbolan, naravno s tim higijenskom on malo voli, ali to sve baš dosta pomaže koži i baš vam osveži kožu i baš mislim da već sada izgleda, da već sada izgleda bolje i sija. Dosta sveži, a ti možeš kasnije da im snimiš da vide. Da, snimit ću vam ja kasnije na sve sada. Da vidite kako to izgleda, tako da. Ukoliko vam se sve ovo svidjelo, obavezno lajkujte ovaj video, komentarišite ga, subscribeujte se na ovaj kanal. Dođite kod Sandre u Aesthetic Studio Ognjanović, nalazi se na Vračaru. Imate više informacije na Instagramu, a Instagram njihov će biti u deskripciji, tako da nadam se da ste uživali i da ste poprimili neke savete od nas što se tiče tretmana i da ste uživali u procesu. To je to, mi vas ljubimo i vidimo. Ćao! Ćao svima, želela sam da vam pokažem, pošto je prošlo skoro nekih 5 sati nakon tretmana, da vam pokažem kako izgleda moje lice. Znači, jeste to sve i dalje crveno, ali u suštini, bukvalno mi je lice prečisto, čak i usne. Vidite i ovu stranu. Znači, sve smo uspjeli da otklonimo. Znači, zaista sam prezadovoljna i eto, želela sam da vam dam taj update kao što sam i obećala. Tako da to bi bilo to.